I pozdrav svima friendovi, i sa vama Sikva i danas igramo Minecraft preživljavanje epizodu 1. Ne laga mi, ja se nadam toliko. Ne znam, sada imam 17 FPS, to je malo, ali nema veze, dovoljno za igranje i za gledanje. Ček, ovo još jedno. Znači prvo da prikupimo drva za pravljenje crafting table-a ili ti onaj kako se zove radni sto, kako se zove, jebem ti, ne mogu se sjetiti. Da, radni sto, tako nešto, ne smijem. Ček da ih pretvorimo, ne, eto. Dobro, eto. Sad će napravimo crafting table. I čekaj da ubijem ono prase, aj nema veze, ću kupim još malo pa ću da gradim onda. Na dobro mjesto smo se stvorili, na odlično. Znači, hvala vam na 84 ili 83 suba, ne znam tačno, hvala vam puno. I ajde, ne treba nam više drva. Imamo 36 i ovamo 24, 60. Toliko. Čekaj, vidio sam, eno je dole svinja, valjda. Tu beše jebem. Gdje si jebem? Lava. Nema svinje. Oh, fuck you. Grama bitch, motherfucker. Ene i svinje. Nemoj se sad izgubiti. Ovo je vega zombi. Kaj zombi ti treba da? Tu ste ujebem, šta laga, čekaj. Igram PvP sa svinjom. Ne mogu pogoditi. Ovo je druga neka. Inače, noob sam u Minecraftu. Ja pobeđujem. Pobedio sam svinju, cepaj bre. To, aj moj drugi. Ja sam prvo, evo te, ona mene može ubije. Kakav ti je rep, šugav. Gdje si jebem te? Žive, ja ne mogu pogodim jebo. Nema, predajem se, ne mogu. Nema šanse, bre. Svinja je opasna. Lele. Čekaj, šta sam sad htjela da napravim? Da. Štapi. Dobro, 20. Ne mislim. Zajebo sam se. Ne, nisam. To mi treba. Šta mi još treba jebati? Šta me ova svinja gleda, se ću ubijem. Sad sam nabavio ovo. Aha, jebeš. Dođi ti. Znači snimam pomoću Frapsa, mislim s Frapsom. Manje mi laga. Još sam smanjio ekran da ne bude preko full screena. Fuck. Ček, to mogu da iskopam. Tamo uvelj dajmo. Da, malo pa su, evo ga, ispod. Ima i iron. Malo prije kad sam igrao onako iz jebancije i ono, neće svoja, mislim, neće, valjda, nema pa. I ja igram i ono me stvorilo neko ostrvo. Ja plivam i niđem tamo i počeo sam da pravim piramidu i dosadilo mi, nemam ni uopšte ni hrane i onda sam izbrisao taj svijet i ajde da snimam, pošto mi dosadno. Znači, možda znate, ali ja mislim da neki znaju,
ovo je prva epizoda zato što sam izbrisao onu, jer mi je lagalo puno, ne može se ništa igra, snimao sam pomoću Factiona, i lagalo, Fraps je malo bolji, ali mnogo zuzima, ali ja imam 4 giga pa editujem klip i izbacim ga, tako da ne moram da čuvam to, što brišem odmah klip. Ujebote, šta sam sve našao. Ovo je sreća, ovo. Sad sam se zajebao, nema veze, ajde dole ću napravim. Fuck you grandma bitch. Fuck you grandma bitch. Tu. Ne znam šta da pričam, ljudi. What the fuck is that? Ja sam samo kopao ovo, nisam ni primetio. Ja mislim, ne može se uzme kamen s drvenom. Ja sam kopao samo uglje. Kao što ste vidjeli, pobedila mi svinja u PvP-u. I to znači da sam mnogo veliki pro. Znači u PvP-u, čim je pobedila svinja. Dobro, nisam bio spreman, biga. Ali nije mi smanjila ni dan health, čekaj da napravimo. Bravo, Petre, bravo za tebe, ti si za, ne znam ja za kog si. Da, treba, to mi ne treba. Jebote, koji sam ja pro. Čudo da me nisu zatražili za takmičenje u Minecraftu. Kako da ne vide toliko proa, jebote. A možda pokušavaju da me dobiju preko telefona, ali ja se ne javim. Ili tek dolazi pismo, pošto sam mnogo veliki pro za Minecraft. Ne znam kako se prave stepenice. Mislim, sad znam, nisam znao. Pogledao sam jedan klip. Šalim se, slučajno ja napravim, da, sjetio sam si i onda napravim. What the fuck, mene strada, idem u pićine i da se borim sa creeperi, gotovo s endermeni, jebo. Ja ne smem s endermeni da se borim. Serem se odmah. Inače, volim da ih bijem, ali ne volim da me ubije. Gdje sam malo pre bio, sad ne mogu se sjetim. Ovo je lavirint. Čekaj, ajde ovo da iskopam, pošto mi treba. Možda ću snimati na nekom serveru s drugarima, sam, i možda neću snimati. Šalim se, najvjerojatnije da ću snimati neki gameplay na serveru, znači i ovo ću naravno snimati. Bože zdravlje, pošto bez zdravlja nema ništa, mogu ja da obećam, a džabe, šalim se. Daj Bože da snimim. Gdje sam bio malo, šta je ovo? Fuck. Čuo sam te majmun. Lele, ću crknem, nema hranu, jebe. Hvala. Ej, ja se mora snabdevim s hranom. Inače, a kad je noć, ja se zatrpavam u zemlju, ko da sam mrtav. Ne smijem da izađem napolje, će mi bilo. What the fuck, što nije, kobre. Frame dropuje, što bi neki rekao. Koči mi igrica. Najstručniji naziv program za koči igrica. Koči mi igrica. Logično. Imam 10 to, ali
bolje ja da napravim. Znači evo vam kakav mi je skin. Oh yeah. Ha. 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 Šta je? Hoćeš u četvoro oka da se mi suočimo. Čekaj. Znam da sam modela, nemoj mi pričate, molim vas. Pošto već sam upoznat s tim. Ali nije i da ne znam mnogo, znam nešto u Minecraftu, ovako da si gradim, ja pravim nešto. Ali ne znam baš. Da ljudi, znači u sljedećoj epizodi ćemo najvjerojatnije praviti, mislim tražiti dijamante, pošto sam čuo kao, kliknete F3 i gdje vam piše ovo FL66, treba da vam tu piše umjesto 66 10, znači 10 vam treba piše i onda tu na toj visini kao se nalaze dijamanti, a to ću uskoro provjeriti, mislim u sljedećoj epizodi. A sad sam htio da napravim pećku, da bi malo uštedio hrane. Tako. I ajde da vidimo šta je sad noć. Ajde. Čekajte da iskoristim ovo da mi ne pravi. Čekaj. Koji da kopam ja? Super je to što mi ne laga puno. Znači nadam se da sam rešio onaj problem s gašenjem kompjutera. Ne znam šta je bilo, samo su koči. Ali sam to navukao, neki virus izgleda, nemam pojma ni ja. I sad je u redu. Sad se ne gasi, sve je u redu. Sad ću malo da prokopam ovdje. Evo ga, iron. 4 mjesto. Znači. Ne be, bote, ne mogu da ispustim ovo iz ruke. Yeah. Znači, konačno smo na raspustu. Hvala ti Bože. I bit će raspust isto za Uskrs. Znači, prvo polugodište je prošlo. Sada ide drugo. Ali ovdje sam samo malo prokopao koliko da imam kamena. Tako. Isto ću staviti iron, evo ga. Da se traje metal. Ne znam šta još da craftujem, nemam pojma. Čudim da je on nije sigurno. Ne znam koliko snijam. Nisam zapamtio koliko su sati kad sam počeo da snijam. Ne znam, to je oko 10 minuta snijam sigurno. Sad ću dočekati zoru ovamo. I se čekat ću ujedno ovo da mi se napravi. A za to vreme ću još kopati i onda ćemo završiti klip. Pošto dosta je za prvu epizodu. Ja se nadam. Ajde, konačno. Znači, kao što rekao, nisam ni toliki noob da ne znam ništa. Ali znam nešto i više ne znam nego što znam, iskreno. 3, ne, 4, ovo je 3. Oh, fuck this. Ne znam šta da pričam više. Znači prešao sam vrlo dobar. 3.60. Popustio sam mnogo u prvom polugodištu. Ali
ja se nadam da ću se u drugom polugodištu mnogo popraviti u školi. Također imat ću vremena sigurno da snimam klipove. Već kako sam pogledao, snimam već godinu i nešto valjda, nemam pojma, možda će sad i 2, ne znam tačno. I gledao sam onaj moj prvi klip, lele kakav mi je glas, ko da imam 6 godina. Znači odmah gasim klip, nervira me moj glas i kada se sad slušam. Ne znam da li vas nervira, pišite u komentarima, ali nema njulapa. Kad pustim ja neki video, on mi kaže da ugasim, nervira ga njegov glas. Tako i mene, ja u sebi drugačije se čujem, a kada, ne znam da li me razumete, kada ovako u sebi se drugačiji glas čujem, a kada čujem na snimku ili na nečemu kako se ovako čujem drugim ljudima, onda se uplašim. Dobro, sada ćemo uzeti da možda napravimo, ne isplati mi se nešto da napravimo od irona, pickaxe, kramp u stvari. Znači ja više pravim od ovoga, gledam, sad se ništa ne vidi. Ovo. Čuo sam pauka. Čekaj, gdje sam neko pomalo? O, fuck, ono se još nije... Ovo, dobro, nema veze. Ček da stavim baklju. Znači, ljudi, to je bilo to za ovu prvu epizodu. Ne mogu da čekam. Još treba da se sačeka za Zoru. Znači, neću čekati sad. Znači, u sljedećem klipu ćemo najvjerojatnije tražiti dijamante ili ćemo nešto drugo raditi, bilo šta, kopat ćemo rudnik, ne znam ni ja šta ćemo, ili praviti kuću, ali najvjerojatnije da ćemo praviti kuću, pa na tamo ćemo kopati dijamante. Tako da, ljudi, to je bilo to za ovaj video. Vama ako se svidio, vi ostavite like i subscribe i komentarišite za taj glas što sam vam rekao, ako hoćete, i bilo šta komentarišite. Znači, to bi bilo to za ovaj video i ja vam samo mogu dati drvo. Evo vam jedno drvo. Znači, to je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u sljedećem, do tada, čao.